Meni je Džaja bio idol, jer prvo kad ga vidiš u novinama, uvek je bio doteran, uvek je imao delo. Odelo da imaš ti u onom vremenu, to je bilo. Skupa su bila i odela, nije mogao svako da kupi odelu, da priušti sebi da ima odelo. On je imao delo, kravatu, ja sam ga gledao, ja nisam mogao kako odelo da imaš, deo delo. Meni je prvo delo dao moj trener Žare Nedeljković. Dobio sam, samo bio mi veliko i nisam mogao da ga nosim, ali dobio sam odelo. Radio prenosi su Marko Marković, Radio Marković. Kad oni pričaju o Džaji kako dribla, finta levo, finta desno, mi smo samo slušali i upijali. Kad sam došao u Pionire Zvezde, meni je Miljan ne da dozvolio, nego je rekao da dolazim sa prvim timom da ručam. Ja čekam da oni svi izađu, pa onda ja ručam. A Džaja negde bio i došao zadnji i jede sam. I ja čekam napojem. Kaže, mali, dođi bre, sedi ovdje. I ja s njim ručam. Znaš šta je to bilo?